Pozdrav svima, pred nama je jedan veoma lep i lak jednostavan zadatak. Većini osoba kojima postavim ovaj zadatak mogu sa lakoćom da ga reše, ali problem nastaje u onom trenutku kada treba se prikaže postupak. Većina osoba će ovo izačunati ili usmeno ili sa nekim šturim napisanim postupkom u svesi. Naš zadatak je da pored toga što znamo da uradimo zadatak, naučimo i da se matematički izražavamo i da znamo kako da postavimo zadatak. Dakle, današnji zadatak koji radimo kaže aritmetička sredina šest celih brojeva je jednaka 10. Kada se iz tog skupa brojeva izbaci broj 15, kolika će biti aritmetička sredina preostalih pet brojeva. Ajmo da vidimo prvu rečenicu, dakle postavljamo zadatak, postavka zadatka na osnovu prve rečenice. Kaže aritmetička sredina, 6 celih brojeva je jednaka 10. Ja ću recimo da uzmem x1, sabiram sa x2 nekih 6 celih brojeva, plus x3, plus x4, plus x5 i plus x6, dakle sabiram šest celih brojeva, deliću ih sa 6 i potrebno je da se dobije rezultat 10. Šta se meni dešava dalje u tom zadatku? U tom zadatku saznajemo da je jedan od ovih brojeva broj 15. Ja mogu da izaberem bilo koji od ovih da je 15, ali izabraću ovaj posljednji da mi lepo ostanu indeksi od x1 do x5. Znači, sabiramo x1, x2, x3, x4 plus x5, s tim što x6 znamo da nam je 15, i to kad se podeli sa 6 treba se dobije 10. Pitanje kolika će biti aritmetička sredina preostalih pet brojeva. Ajmo za početak da vidimo tih pet brojeva što ostane, šta možemo da dobijemo rešavajući ovu jednačinu. Dakle, imaćemo da je x1 plus x2 i tako dalje, da sve ne prepisujem, x5 plus 15 jednako, ako ovo posmatamo kao jednačinu, razlomačka crte je operacija deljenja, dakle kad nešto imamo kroz 6, to je zapravo podeljeno sa 6, što znači da je ovaj gornji deo jednačina odnosno prilac razlomka je deljenik i taj nepoznati deljenik dobijamo tako što pomnožimo delilac i količnik znači to će biti jednako 10 puta 6 odnosno imat ćemo da x1 plus x2 plus i tako dalje plus x5 plus 15 jednako 10 puta 6 je 60 a sami ovi brojevi od x1 pa do x5 će se dobiti ako ih posmatramo da su oni prvi sabirak, da nam je 15 drugi sabirak i da je 60 zbir, onda su sami ti brojevi od x1 do x5 takvi da ćemo ih dobiti tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. Dakle, imamo situaciju da kada saberemo ovih prvih pet brojeva koji su u ovoj aritmetičkoj sredini, da je njihov zbir 45. Kako da dobijemo aritmetičku sredinu tih pet brojeva? Pa jednostavno znači aritmetička sredina tih brojeva se dobija tako što saberemo sve te brojeve od x1 do x5, podelimo sa 5 i šta bismo dobili? x1 plus i tako dalje x5, ovde smo našli da je to 45, i onda imamo kroz 5, 45 kroz 5 je 9. I dobijamo da je aritmetička sredina preostalih 5 brojeva 9. To je sve za sada, pozdrav!